Ja nisam pesnik, ali tako bih hteo to da budem, da sam sreće vesnik i od njene duše jurim studen. Pesmom ovom da joj izborim, osmesima tugu njenu da obojim, s nemanima njoj za sreću da se borim i najlepše muze da joj pojim. Ja nisam pesnik, ali pesnički eto, ja uzdišem. U njeno bih srce da upišem da je ljubim, da je volim, da sam grešnik. I još bih da je kažem, kako sebe često lažem, da sam beloj ptici ravan i postao pisac slavan. Da sam momče mlado, lepo, i ljubav joj nudim slepo. Pod prozorom joj pesme pevam i o njoj snove snevam. Da nas pevci bude skupa, da mi srce za njom lupa i šetnje mi po mesečini osmesima svojim lepim čini. Da jesam, da sam vreme pa mu točak unazad na pola ja okrenem, postao bih sve što nisam. Anđelu pod krilo njoj bih odleteo, ništa drugo ne bih poželeo, uz poljupce glasne kao dečja cika. Al ne ide, nešto ne da, jer Platon nas nežno gleda, a Gospod veli, tako treba, volite se vi do neba. Ispite nam valja dati, il ko će ga znati? Ima nešto sasvim vešto što to prati, dok na zidu klatno klati.